I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas kao što vidite po naslovu videa, danas ćemo igrati Road Ice Cream. Izvinite što malo govorim. Tako da morat ćemo da stignemo do... Izvinite ljudi, moja sestra igra igricu, tako da se jako čuje. Evo ga, Road Ice Cream, ako bude 50.000 lajkova, crčem gola kroz ulicu. Žalim se ljudi. Lol. Moram malo da ispadne smešno. Evo, ja ovo inače znam, ovo si igrao već 100 puta. Kada otvorim ovaj prozor, vidjet će se neki ice cream, neki mora... Obavezno skinite ovu aplikaciju, mnogo je dobra. Like. Ja sam samo teo da zašto je to jedna najbolja aplikacija od svih, neću drugo. Ja iz prve nađem ovaj konopac. I naravno, pozdrav za Tanasija, mog druga, najveći pro, vrate, svi Tanasija u dole u komentarima pro. Moj drugi iz razreda, naravno, Tanasija, i pozdrav za Savo i za sve moje drugare. I za Strašanu i za Dragana, naravno. Pozdrav za Tanasija, svi dole u komentarima Tanasija pro. Ako ćemo tako, ako danas je bude počeo da snima klipove, naravno morat ćemo da barem stigne do 1000 klipova. Da, i nisam vidio što. Nešto pričam hrvatski, ne znam, baš mi je nešto u glavu. I naravno, a barem da stigne do 200.000 lajkova danas je. Najbolji drugova na svijetu, bro. Ajde sad. Kako se zove, jer sam zaboravio. Denis Napast, to je to. Denis Napast. Kad udarim tračkom, ništa neće, ako bukvalno ne padne se u gledu. Izvinite, sad ću morati sve vreme ponovo video, jer neko ušao i izgovorio rečenicu. To je dobro. Ljudi, izvinite me za sve, ako nisam moram da radim stanice. Ljudi, ako se malo, znam da će ovo biti tujno, ali ja prestajem da snimam za ove. Ljudi, više neću da snimam nikad, jer sam mogući da obrišem uskoro TikTok i sve panel. A sam mi počeo karijeru na YouTube, sad sve da obrišem. Ljudi, za hitir, evo, za hitir se da ispunim jednu želju. Obrisat ću svoj YouTube kanal. Evo. Ja vam kažem istinu. A što vas gledamo, brate, mili. Šta ste se malo kakili? Brate, izvinite. Naravno. Ne zaboravite na Tanasi, ja što sam rekao, on je najbolji drugi u svijetu. Ore, daj, budi. Daj, budi, budi. Evo ga tamo si ovdje. Da sam ga nacrto. Ja, kako se borim u mačinu. Joj. Kako da popričam te ovdje za to. Thank you.
kažem bip, bip, bip. Joj, ovo reklamu smaraju, nećemo ovo reklamu. Ljudi, nastavljamo. Samo da vidimo. Pusti me, pusti me, ne otvori vrata, molim te. Pusti me, pusti me, ne otvori vrata, molim te, da rude. Nadam se da je bilo smutno. Bar moj video da dođe do 100.000 lajkova. I naravno da vam kažem da lupite taj lajk i da stignemo do 1000 ovaj. Ja sam glupa. Ljudi, ne znam šta mi je. Da se drogram. Sam se. Ljudi, današnjem video, nisam vam rekao šta. U današnjem video igramo sve igrice koje sam skinuo. Mislim, ne baš sve, ali ovo je malo dosadno. Ček, prvo da izgubim. Ljudi, kada budemo stigli do 500.000 subscribera ili lajkova, ja ću vama da... Izvinite, ljudi, ali svi se smiju. Naravno, ako bude 200.000 lajkova ostvari, ja ću skinuti Minecraft i igrat ću uzmo ponavno. I ako treba, radit ću live. Mislim, samo da skontak kako se pravi live. Ljudi, molim te. Znači, ljudi, nemoj niko da ne pisa nešto drugo. Ja hoću samo da mi pišete dole u komentarima kako snimati live na TikToku i na YouTube. Molim. Ljudi, kako ima dug da nije vrisa cijel dan. To li pa bilo mi vrisa cijel dan. Sram te bilo bre, smrdiš, jel si govana, gdje si ti ice cream, gdje ću poljubiti, prelazimo na iduću igricu, ljudi, evo je iduća igrica, TikTok se zove, to nije igrica LOL, brate, to je aplikacija. Izvinite. Ali današnja igrica, koju niko ne zna. Ljudi, naravno... I... Naravno, bre, što sam treba da kažem? Da, naravno, zapratite me svi na TikToku, sad ću vam pokažem kako se zove. Izvinite me. Može malo privatno da je zao. Evo, vidite koliko sam stigla lajkova. Nažalost, ja sam novi na ovom kanalu. Imam popit ako niste znali. Pišite mi, molim vas, brojeve. Niko ne piše, alo. Nemo da mu dođem da vadim pucam posle. Niko ne piše komentare, brate mili. E, ja vidite da je ovo obično granje, ili tako? Uđemo u granje, bukvalno je mod granje, ali nećemo sad da igramo to. I naravno, kad sam već kod toga, mogu da vam pokažem kako se skida mod granny, naravno ovo je bio i tutorial u to vreme. Vratite se ovdje, vidimo. Sekundu me sačekajte. Sačekajte vam samo na sekundu da vidim kako se skida taj mod. Pogledat ću nekoliko stranica. Mislim, ljudi, nemojte da kažete da sam glup. Imam ženu i decu, molim vas, priznajte krivicu vašu. Šan se, ljudi. Da vidimo. Nešto neće na sekundicu, ljudi. Ako... Nešto ne, neće da radi ovaj. Šta mi se telefon samo okreće, brat? Ući ću ovdje. Da vidimo samo nešto da proverim, ljudi, za čas. Za čas. Joj, izvinite, sačekajte me na sekundu da snimim taj tutorial. I ljudi, evo sad ćemo da uđemo na YouTube. Znači sve što treba da kucate jeste null zerp. Null zerp. Null zerp. Izvinite, ovo nije ovo kim i ovo. Null zerp. N. U. L. Z. E. R. E. P. Null zerp. Samo minuto da skontakuje p. Null zerp. I
vidite, imate prvi deo, drugi deo. Međutim, ako želite prvi ili drugi, ako neko želi za prvi deo ili za drugi, evo ga prvi. Sve što trebate da radite, evo ovdje imate ovo. I samo kliknite na ovu strelicu koja pokazuje dole. Imate ovo linkove. I kliknite na prvi link. Samo da vidimo. Ja sam ovaj grand skinuo već. Minuta, samo da nađem. Evo ljubljeno. Vjerojatno ćemo sad negdje to naći. Ljudi, izvinite me što čutim. Nešto danas nije mi dobro nešto. Ali vidjet ćemo sad da li je ovo link. Blablabla. I prvo će već 3 sata kasnije dok ja ovo radim. Evo napokon smo stigli na pravu stranicu kako ja mislim. Evo ga ljudi. I kad to sve vidite naravno. Nije bitno. Ovo ću da stavim da se zamuti da se ne vidi ništa. Prvo ćemo kliknuti link Granny. Sve što treba jeste da malo sačekate. Vjerovatno ja mislim. Izvinite ljudi što ovaj video traje mnogo puta zato što... Ljudi, skonto sam. Sad ćemo da vidimo. Kliknemo tu. Ja mislim da se tu kliknemo. Ne, kliknemo tu. Kliknemo tu ipak. Ljudi, ja ne znam šta je tu stranica. Morat ćemo dola. Evo, tu vam izađe link. I tu kliknete. I pošle vas opet na neku stranicu. Ako želite prvi ili drugi deo, naravno ako hoćete drugi deo, kliknite broj 2. Ako hoćete prvi deo, kliknite broj 1. Evo, pošto ja već imam broj 1, skinut ću broj 2. I evo, ljudi, samo kliknite na ovo. I sad čekajte da vam se instalira i to je to. Ovaj tutorial je završen. Pozdrav svima. Pozdrav također za Tanasija i za neke druge. I pozdrav, čao. Ljubim vas sve.